za neko ono, ajde da kažemo, u našim uslovima high-end mašinu, potrebno je izdvojiti otprilike oko 1000 evra za samo računar bez monitora. Znači, jedna stvar vuče drugu. Znači, vi ako stavite neku platformu poslednje generacije kao što je i7 platforma, znači, radi se o procesoru sa 4 jezgra, sa integrisanim memorijskim kontrolerom, sa X58 chipset, znači taj procesor i taj chipset su veliki potrošači struje. Zatim stavite memoriju DDR3, stavite neku besnu grafičku kartu, jednu ili dve, znači potrebno vam je i veoma jako napajanje da sve to izgura i vrlo lako dolazimo do te neke brojke od oko 1000 evra za high-end mašinu. Što se AMD platforme tiče za kao high-end platforma, to je sada trenutno aktuelna AM3 Plus platforma. Ona razlika između AM2 i AM3 platforme je upravo u integrisanom DDR3 kontroleru u okviru samog procesora. Dakle, znači AM2 platforma podržava DDR2, AM3 platforma podržava DDR3. Znači AMD je, kao što je Intel preuzeo tu neku tehnologiju integracije memorijskog kontrolera u svoje buduće, u ovu trenutnu generaciju procesora i buduće, tako je i AMD prihvatio da pređe na DDR3 memoriju. Znači DDR3 nam donosi više frekvencije, a samim tim i potencijalno više performanse. Što naravno u ovom trenutku nije baš tako, testovi nisu baš pokazali da je to baš tako. Znači što su više frekvencije, to su znači latencije vremena pristupa toj memoriji su lošije, tako da bit će potrebno malo vremena da to još dodatno sazri. Moje lično mišljenje je to da ako treba negde da se zakine pri pravljenju gaming mašine, bolje da se zakine na procesoru nego da se zakine na grafičkoj kartici. Grafička kartica je ta koja to sve nosi. Znači, mnogo je glupo staviti najskuplji procesor na tržištu, a staviti karticu srednjeg segmenta i nadati se da će to isto raditi kao kad neko stavi prosečan procesor, znači procesor iz srednjeg segmenta i high-end grafiku, znači najjače na tržištu. Znači, high-end mašine se prave u skladu sa financijama, ali prave se i u skladu sa nekim nivoom znanja koje korisnik ima.